Ljudi, gledajte jedan detalj. Moja ideja. Kako uloviti škarpinu više? A to je ovako. Znači, kad riba počinje da radi, po meni škarpina izlazi na neke vrhove brakova. Uglavnom počinje da se kreće. U ovom slučaju su to ovi vrhovi, taj mali brak, jel da, to povišenje, jedno dole. I svaki put kada sam stao, znači tu, svaki put sam ulovio škarpinu. Znači ovo je sada u roku od pola sata sam ulovio 1, 2, 3, 4 škarpine, ja mislim. Tako da, kad riba krene da radi, bitno je to prokužiti i bitno je prokužiti šta, kako riba, na koji način je krenula da se hrani. Ja sam evo nekako uspio da skontam šta se dešava i odlučio sam ovako postupiti i isplatilo mi se. Tako da ne znam, evo gledajte, eksperimentišite, probavajte, riba znači cijeli dan nije radila, odjednom bam, vrhunski. Zanimljiva stvar još, da zadnji put kada sam lovio sve mi je skoro bilo znači na mrtvu lignju na ovome štapu, a sada mi je sve na inčiku. I to čak nisam nešto pretjerano ni ja znam taj inčiku natovariti, ali evo ovaj put uopće nisam stavljao na inčiku nešto pretjerano. Evo sad ćemo vidjeti šta se dešava dalje, da li tu još ima koja. Mislim, gledajte, ne treba ni pretjerat, neš sad skinit svu ribu sa braka, ali po meni ovo su brakovi na otvorenom moru i mislim da tu ribe ima, da tu riba dolazi, vraća se, ali bez obzira na to treba treba voditi računa. Se vratimo ovamo dalje u sonar. Ovo je naravno moj autochart koji sam uradio. Mislim, nema neke filozofije, samo kad čovjek skonta di kud šta kako bi trebao raditi. Ja ne znam, evo, svaki vikend sam na moru i uvijek nešto drugačije kemijam, neke druge ideje i ako mi se potrefi da riba radi, ne znam, jednostavno sve to mora da se posloži i budem zadovoljan u lovu. Ali kažem, opet, nema pravila, zadnji puta sve na mrtvu i to su bile velike, ove su onako neke srednje, da kažem, na granici za pustiti, ali evo, udaraju na inčiku. I sad ću još ovaj brak malo ostati tu par minuta, evo, pustit ću se, znači ja se pustim se sa rina, uvijek dolazim na brak, tako da se mogu pustiti preko njega. I zašto nisam prelazio puno sa ove strane, sad ovo stoji naopako, zato što ovdje ima dosta zapinje, čak ovdje mislim da ima dole neki parangal je bio ili nešto. Uglavnom, ovdje dosta zapinje i onda nisam namjerno htio penjati se ovako gore, nego sam sišao, iako ova strana bi trebala biti bolja nego ova, ali dosta zapinje i onda sam odlučio ovako ostati na tom braku gore, tako da manje gubim opreme, ali evo, kažem, isplatilo se, zadovoljan sam sa ulovom. Ništa, čeprkamo dalje, sad ću se prebaziti, znači ovo je, ajde, jebem ti više, ne znam ni ja šta radim, evo. Ovako. Znači ovo su ti moji brakovi tu okolo. Ovo zeleno sve bi trebalo da mi odgovara. Ovdje imam dosta mreža pa nisam išao, sad ću se prebaciti evo na ovaj i ovaj, ova dva. Da vidimo šta se tu dešava. Pazite, zna se desiti da nemam puno vremena. Znači da je riba možda izašla, hranit će se sad uru vremena, ja sam ovdje stao, potrošio sam već nekih pola sata, 40 minuta dok sam ovaj teren obradio i sad dok se prebacim tamo, možda je to i gotovo. Jednostavno više ovo ne pije vode što sam radio. E sad,
postoji uvijek varijanta što kažu da ribu pogodiš u oko i onda da, da ona jednostavno uzme. E sad, da li će to biti, neće, kažem, to je opet pretraživanje ogromne količine terena što ja i radim. Malo prije sam obrisao ovu crvenu crtu kud sam se kreto, ali sve ovo sam prošao. Ovdje mi je ostalo još malo da uradim autočarta, nikako to da završim. Mislio sam ako riba ne bude radila da ću ga napraviti, ali uvijek se neko dešavanje i ne odradim. Ajde, vemti. Evo. Znači ponovo prelazim, sad prelazim istom putanjom što baš i nije dobro, ali nema veze, proći ću to do kraja. I kad prođem to, diću opremu i premjestit ću se na drugi brak. Znači bukvalno još 3 minuta i idem dalje. Do sad uvijek nekako mi je bilo da škarpinu moram naći. I sad mi se ispostavilo, evo, ovaj put da sam stao tu na te brakove, da sam to tako odradio i da sam ulovio dobro. Uvijek je nikad taj način ribolova nije isti. Uvijek je to nešto nekako drugačije, treba nešto izmišljati, nekad kažem to urodi plodom, nekad ne, ali nema smisla jedno te isto tući stalno, ko ludak. Ova skala, malo ćemo se tu pustiti dole i ovoga ćemo dići. A dići ćemo i ovoga, idemo na drugi brak. Dobra riba, konačno. Aj, proradila je riba. Ova je dobra stvarno. Ovo je prava. Ovo bi mogla biti velika škarpina, nadam se. Je, odlično. Opa! Proradile su, proradile.